sa folklorom na ti. Igraj, zaigraj. Dobar dan, dragi gledaoci. Evo nas ponovo u novoj epizodi kviza Folklor Online. Ponovo, igra znanja, edukacija i naravno igra sreće. Danas sa nama dve ekipe iz različitih država. Jedna nam dolazi iz Francuske, druga nam dolazi... Odakle, Zvezdane? To je sever Nemačke, grad Essen. Negde smo se Dragana i ja dogovorili da ću ja biti domaćin ekipe A Dragana ekipe B. Ekipa A, predstavite se. Dobar dan, ovo je KUD Kolo Essen Sveti Stefan. Mi postojimo 11 godina uz veliku podršku sveštenika i parohije. Čuvamo tradiciju, kulturu i veru. Ja mislim da radite, da ste imali dobru volju da se danas družimo i da nam bude zabavan dan. Hvala ekipi A. Zdravo ekipa B, zvanični prvaci Evrope. Ajde da čujemo vas. Zašto ste došli u kviz? Koji je vaš moto i zašto se bavite igrom? Mi smo došli da se predstavimo na najbolji način što možemo i da se družimo, naravno, i ovim putem pozdravljamo KUD Kolo Essen i želimo da malo nešto naučimo i da se pre svega zabavimo. Stefane, je li istina da vi želite da se Evropska smotrena održi još 5 godina, da vi ostanete apsolutni prvaci svih 5 godina? Pa nama bi odgovaralo, ali ipak nam nedostaje druženje i ta smotrena nedostaje i štete što je preskočila sada ova godina, ali bit će bolje. Dragana, hoćemo krenuti? Ajmo, hoćemo da se igramo. Ispred vas 10 polja. Ekipa A. Broj 3. Ovog trenutka nama se pridružuje profesor dr. Dimitrije Golemović, koji ima pitanje za vas. Diška, izvoli. Koristi se kod nas već od Prvog svjetskog rata. Koristi se u susednim zemljama. Koristi se u Argentini. Prati tango. Uz njega igraju i Rusi. Ko je to instrument? Ekipa, nadam se da ste čuli doktora Golemovića. Imate odgovor na ovo pitanje ili vam je potrebna pomoć? Ne, nije nam potrebna pomoć. Harmonika, tačan odgovor. Mi smo se složili. Čestitamo. Ovo pitanje je nosilo 12 poena za ekipu A. Bravo. Dobro, vi ste odigrali vašu igru, ali sad ćemo da vidimo rezultat koji je nakon prve igre. Ekipa A, 12 poena. Moji su bolji za sad. Ekipa B, sad će da se pojavi opet ispred vas monitor i molim vas, koncentrišite se i odaberite posebno pitanje koje nosi 12 poena takođe. Broj 2. Haj povedi veselo naše kolo šareno. I zatakneš palac za jelek i kreneš. Milenko Martić će da vam postavi pitanje i da odsvira nešto, a vaš zadatak je da pogodite o kojoj igri je reč. Ajmo da vidimo šta će Milence da nam odsvira. Pozdrav svima iz Novog Sada. Evo pitanje za takmičare. Evo, mi smo malo igrali dok je Milence svirao, a da čujemo vas. Da li znate odgovor? To je igra Pembe. Pembe? Zveki? Pitamo režiju. Dalje Pembe. Režija, šta kažete? Režija kaže da je odgovor tačan. 9 poena za ekipu B. Nakon prve i druge igre, ekipa A 12 poena, a Zveki je moja ekipa B? 9 poena. Ajmo, drugo pitanje, ekipa A. Biramo prvo polje. Ovog trenutka zovemo etnologa da nam pomogne i postavi pitanje. Ivan Terzić je sa nama. Ivane,
Da čujemo. Evo, pitanje za takmičare ovog puta je najčešće korišćeni ženski ukras za strug, metalni, od livenih ploča koji su često sastavljeni kukama i nose se na ukrasnim pojasevima, a folkloraški se stave često i na neku pertlu, lastiš ili gajtan, zove se... Ekipa, nadam se da su čuli Ivana šta je ispričao i pitao. Čuli smo odlično, pošto smo i mi koristili na nošnjama našim, mi bi rekli da su pafte. Ovo se zove ko zna. Bravo za ekipu A. Čestitam. Ovo pitanje nosi 12 poena. I baš ste odabrali sva pitanja koja nose maksimalan broj. Molimo režiju da nam ovo potvrdi sa, tako je, 24, čestitam vam. Bravo za ovu ekipu koju ja vodim. Dobro, sad će i moja ekipa da odabere neko posebno pitanje. Ajde da vidimo koji ćete broj. 6. Brzo misli i odgovori. A šta to znači? Znači, ja pročitam rečenicu i vi treba da mi odgovorite kontra. Da, ako je da vi kažete ne. Da li razumete? Da. Idemo, igramo se. Tkani pojas se zove tkanica. Ne. Harmonika je duvački instrument. Da. Sir se pravi od mleka. Ne. Evo, to su ta 3 pitanja i svako pitanje je nosilo 3 poena. Obzirom da ste vi odgovorili na sva 3, je li tako, Zveki? 9 poena za ekipu iz Pariza. Ekipa A 24. A tvoja ekipa 18 poena. Boga mi, gazimo. Pa dobro, Ekipa, ajde potvrdimo ovu prednost. Biramo polje. 10. Polje broj 10. Znate, kad neko godinama snima folklorni amaterizam, profesionalizam, on napravi jednu arhivu koja ne može da stane ni u zgradi Vlade Republike Srbije. Ili možda i više negde. Recimo Sava centar ili, da ne pominjem dalje. Iz te arhive Folklor magazin izdvaja jedan deo koji vi gledate i kažete šta ekipa igra, bilo da se radi o oblasti ili igri, čekamo da pogledate i odgovor od vas. Izvolite. Jesmo li vidjeli snimak? Vidjeli smo. Jesmo li sigurni u naš odgovor? Pa kada pogledamo koji smo nošnji, mislim, trebali bi da jesmo. Ček, samo da ja pitam. A u kojoj ste vi to nošnji? Kosovsko Pomoravlje. Odgovor je taj tačan. Ali mi očekujemo odgovor šta ste gledali iz trezora. Pa baš smo Gnjilane i gledali. Da. Tačan odgovor. Da ne znate slučajno kako se zove igra? Naš odgovor je Svekrvino kolo. Pa ne znam da li da im za ovaj odgovor damo 10 ili 20 poena. Dobro, rekli smo samo jedno, ili oblast ili igra. Režija, jel mi ovo imamo duplo ili mi se čini? Stavi naočare, Zveki, mislim da ne vidiš dobro. Ne sabiram dobro. Idemo dalje. Ekipa B, izaberite vaše pitanje da vidimo šta se krije iza tog broja. 9. Ko to nama note piše? Kad igrate koreografije na sceni, ima jedan čika koji lepo to sve ukomponuje i lepo zvuči i kako on napravi, vi tako svirate. Sada da vidimo sliku i režija će da nam prikaže sliku i vi da nam kažete koji je čika na ovoj slici. Ekipa B, da li ste videli dobro ko je na slici? Videli smo, ali... Da tražimo od režije pomoć? Da, može.
Evo videli ste, piše Darko Ćitić, Slavko Mitrović Cale i Julijan Rac. Slavko Mitrović Cale. Osvojili ste pola bodova zato što niste odmah odgovorili 6. Molimo režiju da nam prikaže stanje. 34 eura u odnosu na 24 francuska franka. Eura? Franka? Šalim se, nekad bili Franci, ili tako? Možda se oni ne sećaju, mladi su. Idemo dalje. Ekipa A. Birate polje. Biramo polje 5. O moj mile medeni, što te majka ne ženi. Ovako glasi početak jedne pesme. Tu pesmu treba vi da otpevate ili da izrecitujete bar još jednu ovakvu rečenicu. Imali ste početak pesme. Da li znate ili vam treba neka pomoć? Sastavile smo. Jesmo. Ženit će me sjeseni. Kada stanu kesteni. Kad stanu kesteni. A da pitamo ekipu B, jesu oni dobro odgovorili? Pa ja bi jednu reč možda promenio. A? Koju, Stefan? Jednu reč. Kada sazru. Pa mogu i da padnu, mogu i da stanu. Nije bitno, ali su oni tačno odgovorili. A ovo pitanje je nosilo koliko poena, pitamo režiju? 12 poena. Bravo za ekipu A. Ovi su moji danas puni znanja. Skoncentrisali su se, Boga mi, baš da znaš. Ekipa A? 46. Ekipa B 24, ali Pobedit ćete dobro. Dragana večeras. Ma nije bitno, važno je da se igramo. Tako je. Bitno je da učestvujemo. Ajmo, ekipa B, da čujemo koje polje vi sada birate. Broj 4. Broj 4, da vidimo. Maestro do maestra. Ko je maestro? Maestro je onaj koji stvara umetnička dela, da li bile minijature ili nešto šire, i ostavlja svoj trag kod folklornih grupa, u ovom slučaju kod nas. Siguran sam da to ekipa B zna. Ekipa B, da li vam je poznat ovaj gospodin sa slike ili vam je potrebna pomoć? Milorad Lonić. Za ovaj tačan odgovor osvojili ste 10 poena. Malo po malo, dobro, približavamo se ovoj ekipi A. A i ovo nije kraj, oni će se snimati još kroz 2 emisije, pa će pokazati svo svoje znanje. Ovo je sad bila igra sreće što se tiče ekipe A. Ekipa A, još 2 polja su. Birajte. Broj 8. Vukova riznica, bogata riznica narodnih izreka i umotvorina. Ja molim režiju da vam postavi pitanje. Ekipa A, na osnovu priloženih reči mora da sastavite pravilnu rečenicu narodne izreke. Mislim da je prosto. I ja. Pa i mi mislimo, imali smo mnogo sreće s ovim pitanjem. Mi bi rekli da je bolje ikad nego nikad. Mudrica Ajde mala. da vidimo režije šta nam kaže. Bravo, čestitamo Bolje ekipi A. ikad nego nikad. Evo i nakon ove igre, ekipa A 56 poena, ekipa B 34. Poslednje ovo polje što je ostalo, polje broj 7. Da pitamo stručnjaka. Ovaj put nam se javlja Slobodanka Rac iz Bačke Topole i da čujemo šta će Slobodanka nas da pita, a i vas naravno. Poštovanje svim učesnicima kviza, ja sam Slobodanka Rac i evo mog pitanja. Predaj u kome se nalazimo poznat je po Petrovoj gori i reci Korani,
A igra koju treba da pogodite ima u svom nazivu panonski naziv, igra se alpski uz vrtnju i čvrsto dinarski. Da li je ekipa B, da li ste razumeli pitanje ili vam treba mala pomoć? Ne, ajde malo mi da im pomognemo. A misliš? A kad se neko uhvati ovako za vidiš. ruke i trese, A? ta igra se zove? Imamo mi još jednu pomoć. Imamo 3 ponuđena odgovora. Da li vam je ovo malo pomoglo? Da. Da čujemo sada. Drmež. Drmež, pa naravno. Obzirom da je bilo malo pomoći iz režije, sad će režija da nam kaže koliko ste vi poena osvojili za ovu igru. Režija nam javlja da su osvojili 9 poena i da je konačan rezultat današnjeg takmičenja ekipa A 56 osvojenih poena. A ekipa B 43. Ja ga očekujem da mi čestitaš. Ajde dobro, može, ajde sa srećom. I da znašte, sad smo 1-1, prošlu emisiju je ona mene pobedila. Iskreno se nadamo da ste uživali, da su pitanja bila jednostavno laka, da ste pokazali znanje, a da je igra sreće odlučila. Da. Lepo vas je videti tako obučene u vaše narodne nošnje. Obzirom da niste imali koncerata i nastupa, verovatno vas je minula želja sad kad ste se obukli tako. Jeste, mnogo. Jedva čekamo da se vidimo svi ponovo i da se družimo. Mi se ponovo vidimo sa vama u nekoj narednoj emisiji koja sledi. Sve najbolje i srećno. Hvala vam puno. Pozdrav! Hvala takođe.